Ali je lep ovaj svet. Care camino. Prego! Kolego! Kolego! Šta zaraš, bre? Jel pada kiša? Izađi da vidiš. Wow, sunce ti kalaisano. Šta je ovo? Fata Morgana. Ja. Ja sam to isto uradio. Ko da smo prespavali 100 godina. Ja. Wow. Gledaj bre ti ono. Nije nego ja čim sam ustao. Neke misli, neke ideje mi se, onako romantika me neka uvatila.
Imam jednu stanu, nisam ti rekao. Je, jel da? I čoveče, ne da je slatka. Evo kao ona kruška šljiva, šta ti ima? A kao ona kruška? Da. Znaš stanu? Da, kako stanu ispred, da ne znam. Ispred topolnice s leve strane, ne? Kako je to lepo. Šta ćeš? Napaćeni smo ti mi. Da. I u skladu sa tim pravimo ponekad onako lepe pesme. Možeš čuješ? Ah, može. A što da ne? A? Može, može. Nemoj, a posle da unovčiš ono, odeš u studiju i ceke, ceke, džiga nula, opa, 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 tvede, a? I onda stano, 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 a? Ne, ne. Će završimo na sud, majke mi ti? Nećemo, nećemo. A? Ma, nema ne šanse, ma kako. Možeš čuješ? Hoću. Baci pesme. I tako pričam ti. Ovo sunce je čudo. Da. Gde ti šešir? Pa šta će mi bre šešir kad sija sunce? Da, ti sad nisi... Malo me, a? A? Ma kako? Ti nisi ćela pa sad nemaš... Pa nisam. Ide uzmi šešir da bi ispalo romantičnije, jer ovo što ću sada ti odresitujem, to ima malo... Treba malo stilski da bude i vizualno obrađeno. E pa, ako je zbog toga onda... Sunce čoveče, da od duše mi smo ovde na hladovido, ali... Ide, ide, ide. Ti znaš da čarobnjaci uvek su uniformisani, izvini molim te. E, dobro da? Nije dobro, stavi kataramu... vidiš, vidiš da mi... Jel ovako? E, tako. Ovako? Sad si ti, ti si recimo tamo neki kao bojac iz Teksasa, ja sam Oklahoma. Da. Da, ali stana nema veze s ovo. Pa znam, šta će stana u Teksas? Zasijalo sunce. Cvet mi je na ulici. Pored mene stana, drhti uzrujana. U sunce ti kala isano. Jao, jao, stano. Stano, moja rano, što ti grudi bele, drhte kukulele. Na njivi me, dragi, izgorela sunce, pa me grudi peku, dođi metni uvce. Lele, kolego. Da si se, bre, uživio, to je samo pesma. Da oslušneš, mili, šta se meni zbiva. Da li je neka bolest ili kriva njiva? A, njiva, njiva. S kukuruze. Da, mali. Jao, stano, stano, ti bolesna jesi. Ajmo pod vrbicu. Pa mi sve iznesi. Lele, stano. Nije kraj. Sad će čuješ nastavak. Meni deda rekao, dve, tri mudre reči. Bolje da se spreči nego da se leči. E, pa sve je tako. Slušaj, nije sve ni u lekari. Pa nije. Nije, nije. Što jes, jes? Čekaj bre, šta je sad ovo? Jel smo mi došli da vežbamo ovde ili da pa pišemo pesme za stanu? Pa stanu, ne znaš stanu. Ma znam stanu, ajde da vežbamo. Pa ko je bre, pa padala kiša? Pa padala, sad je sunce, ajde. Pa ako sunce? Vataj armoniku. Jooo. Ajde. Mora da ga slupam, ko njega sam u kuću. Brzo dolazi vam. Vataj armoniku. Nemoj da se deši. Odmah bre kad kažem. Ma ti nisi, ti si popio ovo. Nije, nego ti si. Možda od rakiju mi se rodila ideja, a? Vataj bre armoniku. Šta će, a? Šta znaš?
samo sviraj! Teško sad, posle onakve romantike, teško. Daj da vidimo da li štimo. Ajde. Pa nije baš ovako. Ajde. Ne interesuje me, ja počinjam, a ti po mene. Ajde. Nije. Pa kada si vežbovao, kada si spavao? Pa jeste, ja radim, neko ti mislim na stanu, a? Radiš ti kao ja, ja sam ti gledao 15 minuta da tu znaš i hrčolišeš i sve. Pa dobro. Nego ja mislim da, ovo je krivo za sve. Ovo. Čekaj. Mi ili sad razmišljam. Sad imamo isto. Hvala. I razmišljam se ja. Ili. Je rakija, ili mi dok smo odremuckali se promenimo vremensko doba skroz. I od jesen preskočili zimu i evo nas u proleće. Pa ako nema već. Sve jedno ova rakija ti je mnogo dobra. Za stanu, za nas i za vas. I za vas. Živa. Jabe, odakle beše si kupio ovo? Tu negde, pored stanu.